Što se tiče cena, naprednjačka vlast kreće da se izjašnjava prvi put 2015. godine. Tada je gospodin Siniša Mali rekao da će prva linija metroa koštati između 800 i milijardu evra, da bi krajem 2015. već to korigovano između 800 miliona i 1,2 milijarde evra. Da bi proverio ovu tvrdnju Nikola Jovanovića, istinomer je konsultovao medijsku arhivu. Prema njoj je Siniša Mali u jesen 2014. nakon sastanka sa predstavnicima francuske kompanije Ežis najavio da će izgradnja prve linije metroa početi 2016. ali nije precizirao koliko će koštati ceo projekat. Zatim je na proleće 2015. godine, takođe sa pozicije gradonačelnika Beograda, rekao da će samo prva linija koštati između 800 miliona i 1,2 milijarde evra, da bi na jesen 2016. saopštio da bi izgradnja metroa mogla da počne krajem 2018. i da investicija neće biti manja od 800 miliona evra do 1 milijarde. Prva linija metroa, kako je tada predviđeno, išla bi od Makiškog polja do Pančevačkog mosta u prvoj fazi, a kasnije do Mirjeva, dok bi trasa druge linije išla od Ustiničke ulice do Zemuna. Međutim, ovih dana, bivši gradonačelnik, a aktuelni ministar finansija Siniša Mali, rekao je da će izgradnje metroa koštati ukupno oko 4 milijarde evra, jer je kompanija Ežis procenila da će izgradnja prve linije koštati 1,8 milijardi, a druge 2,2 milijarde evra. Budući da je Nikola Jovanović neprecizno naveo godine izjava Siniše Malog, ali da je bio u pravu kada je rekao da je Siniša Mali u više navrata pominjao različitu cenu izgradnje metroa, šef odborničke grupe Saveza za Srbiju dobio ocenu skoro istina. Aleksandar Vučić je legitimno izabran predsednik Republike Srbije sa podrškom više od 55% građana Republike Srbije. Dakle, dame i gospodo, to je više od 2 miliona ljudi. Poslanica SNS-a Jelena Žarić-Kovačević kaže da je predsednik Aleksandar Vučić izabran sa podrškom više od 55% građana, ali zvanični rezultati predsedničkih izbora iz 2017. godine govore drugačije. Naime, tačno je da je Vučić legitimno izabran tim izborima i tačno je i da je osvojio više od 2 miliona glasova, ali ovaj broj je 55,08% od birača koji su glasali. Dakle, od ukupnog broja izašlih birača, koji je prema procenama Republičke izborne komisije iznosio 54,36% građana, 3.655.365, za Aleksandra Vučića je glasalo 55,08% izašlih, što predstavlja 29,93% ukupnog broja građana Republike Srbije. Stoga, za izjavu da je predsednik Vučić izabran predsednik sa podrškom više od 55% građana Srbije, poslanica SNS-a Jelena Žarić-Kovačević dobija ocenu zloupotreba činjenica. Što zelenije, to pliva. Za razliku od ovih što me napadaju i spavaju do podne, pa skoknu do kafića, pa pišu na Twitteru, ja sam svako jutro u 6 na gradilištu. Znam svaku cev ili kamen koji postavljamo i svako drvo koje sadimo.